I pozdrav ljudi, kidove, dobrodošli u novu epizodu Minecraft Survival Gamesa. Sa nama je Johnny HD, Dream Team smo. Ćao. Znači igramo u timu Survival Games mapa. Koja je mapa? I, Riverton Castle. vidi, ti idi tamo na onaj desni skroz, ja ću Znači, na u ovaj prošle dve epizode smo ih razbucali. Ja idem na ovaj vamo ispred mene. Uzeo sam Iron X, boys. Ajde. Uzi si ti Iron X, a? Aha. Ajde, dođi vamo, idem vamo. Idemo vamo. Dođi vamo. A, neki lik ima skeletona, jevati. A, joj. Me pratiš? Da. Da. Ja, niggas. Moram se sam tebi stigao. A, Stone X. Eto. Vidi ga, uzem. Evo. Vamo ima čest. Let's go, niggas! Vamo ima čest. Gde? Vamo gore, brate. Pazi da ne uđeš u mrežu. Evo ga. Slušaj mrežu, eno ga neki lik. A, opušteno. Eno dvojica. Ovdje treba da bude čest. Imam Iron X, buraz. Ja imam Stone X. Da gore da vidim pokupljen onaj čist. Nije. Uvijek prazno jevati. Evo ga neki lik. To si ti. Ja, Krenut podrigiš u klipu mojom. pardon. A šta ću kad mi kad... Evo ga neki lik dole, kreće prema. Stani, valjda ima gore čest. Idem da nekog lika tamo targetu. Ma neće, neka ga nek živi. A ja ću tebe pa neka nek živi, a? Nije, nema ništa boris. Pa što onda da živi, možda nađe neke dobre stvari. Ne može, nobi me. Imam kolačić. Od uvijek ima jedan čist, evo, kao što sam mi rekao. Gdje si? Evo ga čest. Tako je. Da vidim što ima ovamo, a to si ti. A, dobro je. Imaš neki leggings, boris. Imam ove obične. Ne treba mi onda. Šta ti fali? Šalim se. Evo ga ti enchanting table. Hunter. Evo ti wooden sword. Imam, bre. A evo tebi ovo. Evo ti je to. Evo ti kapa, majmune. Daj. Aj vam. Što te, brate, nema ništa u ovoj kući. Vamo, ima dobri često, daj ćemo. Vamo. Evo lik. Full chain. To si ti. Full leather. Kod mene full chain. Majmune, to sam ja. Tipično ovaj tamo levi, ja ću ovaj pravo. Može stone sword. O, nice. Ja sam našao stone sword, bre. Što sam ja našao? Šta si našao? Daj mi ako imaš više jedan viška. Ne, imam samo jedan, ovo je moj. Mojim suzama. Ajde, dođi vam vidi. Evo idem. Podarem u bre kao svinja mrsan džak. No! Fuck you. Treba bude sword. Klik. Ubio sam jednog. GG. Evo ti cipelica iron. Daj mi stvari, piču. Gledaj što si sve spokupio. Imaš neki chestplate? Imaš ti neki bolji leggings? Eto, ono. Šta ti treba? Chestplate neki. Ne. Uzeo sam jedan kill i jednu asistenciju. Ajme. Sad si za asistenciju dobije jedan experience. Ne znam zašto. O, možda ovdje, ali nije u solo, brate. A? Nije, ja mislim da... Ja mislim da, ovdje da. Ovdje dobiješ po jedan, a u solo ne, brate. Ovdje dobiješ jedan kad pomogneš kao da ubiješ. Asistencija. A, to. Može. Šta znaš? Ajmo na enchanting table, brate. Ajde, evo te, da bi se sjetio. Gdje ovdje izlazi, evo te, još sam...
Ček, ima gore čest. A to se pokupi. Ajde ću vam. O, što se zapucao. Prošao si chat, Boris. A, leggings. Gdje je ono bio malo Ta, tamo u onoj kući, ja mislim da je. Gdje bre? Ne, konj ovamo je. Nije vamo, ovo je gore. Ovu nismo otvarili kuću. Da vidim samo dalje u ovoj kući. Strijele, jel imaš bow, brate? Da, jeste. Jel imaš bow? Nemam. U kojoj si ti kući? A dolazi vam. U kojoj si kući? Jebate ovo gore. A, gore, pa to ne kažeš. Dođi vam. Enchanting table. Border. Nije ti skoro. Bež. Začarao sam Iron X, haha. A, fuck. Imao sam ti dam stone sword, ali ne znam. Valjda ćemo naći još jedan enchanting table, a? Jel imaš bow? Ne, Imaš imam hrane? jednu strelu. Jel imaš hrane? Imam. Evo ga lik. Ajde da ih rektamo. Buraz, nešto ne pričamo ko prošli klip. Budvuci imaju. Bacio, bre. Izgubio sam nekako. Izgubio sam nekako. Budvuci imaju Iron chestplate, Buraz. Rektat ćemo ih, dođi vam. Ubio sam ga, Buraz. Sad ću ja ovoga ubiti. Pusti ga. Buraz, help. Eto me. Boost. Boost, ajde boost. Presrći ga, Buraz. Ubit ću ga. Joj. Tako je bre. Kako ih rektamo, jao. Gledaj moje obojene leggings. Tako imam i ja, brate. Jel imaš bow? Imam. Daj, brate. Imam i 2 strele. Daj. Evo ga. Imaš neki bolji evo imam ja. Imaš chain leggings možda? Imam. Ja mislim, čekaj. Daj mi vam. Ja Aj mislim puno da sam napuno bacio se tu. čestovi. Ja mislim da sam bacio tu. A, imam fishing rod, tako je. Čekaj. Ja kupim čestove, Buraz. Evo 3 strele. Daj mi 3 strele. Da imaš hrane neke. Imam 2 supce. Imam Daj mi jednu supicu. Imam ja hranu. Daj mi hrane, brate. Jesse. Eto me dole, tamo kod onog lika. Evo, ima ovdje neki biftek. Dođi vamo da ti dam, imam 5 strela. Stani, ima ovdje biftek sam. Sačekaj. Evo ti jedna supca, evo ti 5 strela, evo ti hrane. Evo da. Ajmo. Super. GG. Brate, kako se mi dobro pijemo. Ću pobediti? Hoćemo. Znači, ovo bi, ako pobedimo ovu, to bi bila epizoda snimljena iz prve. Evo ih, Buraz. Ajmo. Čekaj, ja strelom da igraću. Ajde. Bog spemaj. Evo strela. Stani, majmune. Čekaj, da ideš sam, Buraz. Eto ga, bacio sam ga dole. Daj mi strelu. Ne, uzeo sam supicu. Evo ga lik, evo ga. Ubio sam ga. Dobro, ovaj moj. Moram samo da ga stignem. Znači, ubio sam ga. Buraz, ti si dead. Daj mi strele. Jebem ti vuka. Buraz, nemam bow. Ovaj nema strele, brate. Imam jednu kod sebe. Ubio sam ga. Izgubio, jesi? Da. Brate, imaš strele. Imam, sad će vidim koliko. Brate, ja sam... Full iron sam, A? Ja sam full iron. Majke, Majke. daj nešto, da jel... Evo dvojica likova. Gdje si? Evo sad ću dođem na spawn, Boraz, u sredinu. Ajde dođi, čekam te. Samo mi daj strele. Evo iz tebe sam. Daj strele. Koliko tu ima? Jedna. Fuck. Beži, Boraz. Dođi, Boraz. Eto me.
Gdje su? To. Rektani su već. Već je ovo je naš win. O, bež. To. Tako je bre. Idemo bre. To. Eto ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Bacite like, bacite share, bacite subscribe. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!